ne vredi. Ko je sad, brate mili? Halo? E, na sastanku sam, ne mogu sad, u guži sam neko, zovem te posle. Važi? Ajde, ajde, čao, čao, ljubi brat, ti si moj brat, ljubi te brat, kućo moja, važi, kućo, važi, važi, čao, čao. Ne vredi. Ne može čovjek da se skoncentriše. Dođeš na golf, zovu te, prekidaju te, dolaze, traže ti pare. A ti nećeš da im daš, jer ako im daš, ne bi imao to što imaš. I rendža, i štab za golf, i golf lopticu, i teren za golf. Naručeni je, naravno, brini o sebi onako kako niko drugi neće. Dobar dan i dobrodošli u novu neološćenu proveru polovnjaka. Danas vam predstavljamo jedan automobil na čiji pomen Greta Thunberg pada u nesvest. Ovo zapravo nije priča o potrošnji, ovo zapravo nije priča o ceni registracije i održavanju. Ovo je priča o jednom automobilu koji nije dosadni džip i poslovni automobil. Ovo je priča o sivoj eminenciji, priča o Range Roveru Vogue-u. Kod nas poznat kao Vogue, iako niko ne zna šta je Vogue. Molim te, pusti Madonu. Strike a pose. Vogue je definicija mode koja je trajna. Vogue je fashion, Vogue je štiklom u vrata, Luna Lu, veliki pozdrav. U njemu je, naravno, BMW-ov motor, BMW-ovo srce, o čemu ćemo pričati kasnije. Naravno, ovaj automobil, britanski automobil, odlikuje ne samo jedan ozbiljan nivo aristokratije, već i jedan polovnjak kome cena zaista ne predstavlja ništa kao ni cena održavanja, ni cena vazdušnih jastuka, ni cena bilo čega kada sedneš u njega i kada te apsolutno ne interesuje ništa. Dobiješ automatski plus 10 na mafiju, plus 20 na aristokratiju i plus 30 na pozajmicu dugova čim sedneš u ovaj automobil. Automobil sam po sebi predstavlja jednu prelepu seriju Range Rovera koja je trajala od 2001. godine. Ovaj model je 2006. godište, u njemu naravno BMW-ov motor, redni šestak, dizel, emisija CO2 gasova, može da se priča u zemljama trećeg sveta, ali u Velikoj Britaniji, nažalost, ne. U suštini, ovaj model sa kodnom oznakom L322 je trebalo da deli mnoge stvari sa BMW-ovim serijama 7 i 5, E38 i E39. Nešto kao Babićeva petica, ali nije na plin, hvala Bogu. Međutim, dve godine pre nego što je model krenuo da se proizvodi i prodaje, BMW je prodao Range Rover Fordu i od toga nema ništa. Mada, ostalo je dosta stvari koje Range Rover deli sa BMW-om. Ovaj model je prešao 230.000 km i ne možete jednostavno da prepoznate po automobilu koji je napravljen ovako. Postoji još recenzija u kojima sam pričao da je mnogo jednostavno raditi kilometražu jer se po samom automobilu ne prepoznaje. Šta nam to govori? Da je automobil urađen zaista kvalitetno. Direktni konkurenti su mu BMW serije X5, Mercedes AML, Porsche Cayenne, Grand Cherokee i sve njih može da spakuju gepek. Jer ova limuzina je dugačka 5 metara. Nije za porodicu koja ima više od 5 članova, ali je namenjeno za čisto uživanje i plezir. Zašto? Zato što pored toga što možeš da odeš na golf, možeš ovde da legneš, da uživaš na bilo kojoj planini, da uživaš u svojoj jazak vodi, a možda čak i da odeš na neki safari. E sad, da ne pričamo puno o samom automobilu i nekim stvarima koje manje poznajem, doduše ponekad budem opsednut automobilima i stvarima koje me interesuju pa ih onda poznajem, ajde da pričamo o onome što zaista znam, a to je motor, menjač, vešanje, kočnice i ono što gledamo da je potrošna roba. A zapravo, Vogue kao Vogue može biti roba, ali nikad potrošna. Ajde dižemo haubu. Dobro poznata maska, BMW-ova maska, naravno ima Land Rover utisnut badge na njoj.
M57D 30 ima dobro poznat dizelaš, 6 cilindara, 24 ventila, 177 konjskih snaga i 390 njutna, što ti je apsolutno govori o kakvom motoru se radi i da li je taj motor pouzdan ili nije. Pouzdan je po razvoru i tekako. Nema problema s lancem, nema problema sa koje kakvim glupostima koje nakon ove generacije BMW uveo da bi smanjio emisiju izduvnih gasova i poštovao Gretu, najverovatnije, i njoj slične licemere koji pričaju o ekologiji samo kad su u pitanju automobili, jel tako? A to što nuklearni otpad, a ne mogu, brate, a ne mogu ja da se nerviram oko stvari. Znači, idemo ovako. BMW maska, sve ti govori, većina majstora u Srbiji, na Balkanu, su radili ovog šestaka, 24 ventila, ništa problematično, ništa, diktum poklopca, dekla, najčešći problem neko curenje ulja, to je to. Dizne, ok, kada stvarno pređe preko 500, 600, 700 hiljada kilometara, može da se desi problem. Konkretno, najveći problem oko Dizni na BMW-ovim šestacima u BMW-ovim školjkama jeste šesta Dizna, ona do šofer šajne, zato što je teška za vađenje. Kako ljudi vade tu Diznu kada nemaju pravu aparaturu, pogledaj. To je ukoliko je BMW u njegovoj školjci školjki, u kojoj se voda sliva niz ovaj plastični torpedo ispod brisača i curi tamo, ali i to je rešivo. Zato treba da imate uvek masku na svom motoru koja će štititi od spodnjih prljavština i uticaja. Na njemu je automatski menjač, petostepeni, konstantan pogon na sva četiri točka, menjač kao menjač je dobar. Svi automatski menjači su u suštini dobri ako se dobro održavaju. Zaboravi priču o lifetime oilu, od toga nema ništa. Menjaj ulje u automatskom menjaču, kad, šta, kako, savjetuj se sa svojim farmaceutom, terapeutom, tačnije serviserom u suštini, ako je auto konstantno u gradskoj vožnji, dosta ranije nego što ti misliš da treba, što znači 70 do 80 hiljada kilometara. Elem, ovaj motor, sintetika, može 5W30, može 5W40, može 10-40 ako je motor stvarno prešao mnogo, ali generalno ne troši toliko ulja, osim ako ga džibriš i potapaš hladnog i gasiš frelog. Turbine i stvari oko turba nisu boljke i nisu problematika, jer su tad i dalje stvari rađene onako kvalitetno i iako je auto 2005-2006 godište, ovi automobili su zaista urađeni možda među posljednjima sa baš kvalitetnom završnom izradom. Reč dve o motoru, dodatno EGR, naravno postoji, možeš da ga očistiš i sam, nije teška problematika. Creva interkulera znaju da puknu kao i bilo koja druga creva od samo jednostavno godina starosti i to nikakav problem nije. U suštini, ceo automobil ne zahteva toliko održavanje koliko ti automobil kao VOG izgleda da će koštati. Neće, nemoj da se plašiš. Više veruj ljudima koji znaju šta pričaju nego ljudima na slavi, na rođendanu, na nekom veselju koji eventualno voze auto koji je najbolji odnos cene kvaliteta jer je njih neko ubedio pa i oni tebe žele da ubede. Jer poslije kad budeš čuo koja je cena ovog polovnjaka, bit će ti jasno zašto to pričam. Elem, 3000 kubika, 170 konja, još reč dve da kažem. Nije downsizovan motor, motor je rasterećen, što znači da će potrajati. 390 njutna ti omogućava da bukvalno zakačeš šleper i izvučeš ga iz šume. Ali, ne vidim zašto bi to ikada radio. Ali možeš, na primjer, da izguraš nekog sa pruge, ako je slučajno stao na sred pruge, a nailazi voz i ti hoćeš da mu pomogneš da ga skineš s pruge. Ili da mu ne dozvoliš da siđe s pruge. Ali to sad nije bitna stvar. To je u onoj drugoj priči. Ako već dosta dugo priča da ne može da vrati pare. Šalim se, naravno. Idemo dalje, zatramo haubu i pričamo o vazdušnim jastucima i o trapu. Vazdušno vešanje ti omogućava ne samo komfor, već i da samo vešanje bude adaptivno prema terenu ili načinu vožnje. Međutim, vazdušno vešanje i kompresor imaju jednu boljku, a zapravo boljka nije do fabrike nego do nas servisera. Kompresor se nalazi jako blizu mesta gde majstori stavljaju onu ruku, onu šapu, onu klocu od dizalice. Tako da ako menjaš gume, naglasi svom serviseru ukoliko prvi put vidi auto da tačno stavi stopu od dizalice na mesto gde treba, jer u suprotnom imaš trošak od nekih 2000 evra. Konkretno, vazdušno vešanje ne odlazi tako često, niti je problematika oko vazdušnog vešanja, a sami jastuci
po komadu izlazi oko 200 evra, što je zaista cena, prava sitnica. Halo Bing, kako brat, šta? Pao je opet za vazdušne jastuke u Irskoj. Taj dečko nikad neće naučiti. Idemo dalje. Trap, silen blokovi, velik auto, teška šasija. Očekuj da ukoliko je auto stariji, imaćeš neko održavanje. Možeš da staviš neki poliuretan, možeš neki power flex, možeš bilo šta. A možeš i burazeru da potražiš kod naših prijatelja u ZF-u. Šta to Lemforder sve nudi za ovaj automobil kad pričamo o trapu, čaurama trapa, silen blokovima i svemu onom ostalom što svaka džipčina zna nekad da zatraži da se promeni i to naglasi svojim škriputanjem ili lupanjem. Kao i svaki Englez koji ima problema sa zubima, tačnije kod stomatologa genetički imaju ono stvarno zube kriminalne, ali bože moj, tako je jednostavno. Imaju kriminalne zube, ali imaju svetsku imperiju, tako da ako menjaš, možda bi ovaj osmih zamenio sa boljim životom. Nema veze, svaki Britanac ima i pati od rđe problem. Od rđe, rubovi zadnji znaju da budu kao kod Opela, suza suzu stiže, ne samo zadnji rubovi, nekada zna da se dešava i to na drugim mestima. I ne pričam samo o Vogu, pričam generalno o engleskim automobilima. Jer, Englezi, ajde sad malo da pričamo o cenama. Pre nego što krenem da pričam o cenama, iskreno voleo bih da vidim čoveka koji može ovaj auto da opere sa 5 žetona minimum, jer je auto ogroman. O udobnosti i komforu i svim stvarima, jednostavno vilicu skupljam po podu od kad sam seo, video i provozao se u ovom automobilu. Ukoliko te deca nerviraju, pozadi imaš televizore, naravno i ovo nije West Coast Customs, da je to urađeno onako kao nogama, već kompletan komfor u automobilu postoji na način na koji svi koji se voze imaju ono što treba da imaju, pravi ugođaj. Pa čak i deca, ako baš treba da im pustiš crtaće, da im pustiš. Opet bolje crtaće nego, znate već šta, neke glupe videoklipove. Da pričamo malo o cenama. Mali servis 250 evra, u njega staje 9 litara sintetike, to smo već pričali tamo, u zavisnosti koja, kako ta cena može da varira. Veliki servis naravno nema jer M57 D30 lanac nikad nikom nije otišao, bukvalno. Ali možeš da promeniš pumpu za vodu, peka razvod, kanalne kaiševe. Za ono, ne daj Bože, preći će to dosta, ali jednostavno moraš da ga održavaš i jeftinije ćeš proći kad odeš eto kod tog zubara svaki put na 6 mjeseci nego kad načekaš 3-4 godine pa istreseš kesu. To sam često upoređivao, ali nisam se setio da to kažemo. Još jedna stvar, registracija 800 evra, kompletne kočnice 600 evra, vazdušni jastuci, rekli smo po komadu 200 evra. E sad, za kraj ostavit ću dve stvari. Prva stvar jeste potrošnja, a druga stvar jeste cena ovog polovnjaka. Ajde da izađemo i da pričamo o potrošnji, koja, unapred ti kažem, uopšte nije strašna. E sad, potrošnja. Ukoliko je automobil konstantno u Strahinji ćebana i pričaš na telefon na semaforu, trošit će 15 litara definitivno po gradu. Međutim, ako izađeš na otvoreni put, ovaj automobil troši 10 litara. E sad ima interesantna stvar kod dizela koji su 3000 kubika, 177 konjskih snaga. Ukoliko voziš 120, trošit će 10,5-11 litara na autoputu, natovaren, nenatovaren, kako god. Ukoliko voziš 130, podići će tu potrošnju na 13 litara, jer mu je to zaista veće opterećenje, iako tebi na kilometar satu ne deluje tako. Ova lepotica isključivo zaslužuje premium gorivo, to jest G-Drive dizel, koji ne samo da će mu dati bolju startnost, već će sam motor raditi efikasnije i bit će dosta mirniji i tiši. Bez obzira na to koliko auto troši, ako mene pitate, troši dosta malo. I sad za kraj trebalo bi da kažem reč dve o tome koliko ovaj automobil zaista košta. Evo, napiši komentar pre nego što kažem. Zaustavi video, napiši komentar pre nego što kažem. Jesi, nisi, ovaj automobil košta 10.000 evra na polovnjacima. Prešao 230.000, poreklo, sve, knjižica, sve, 10.000 evra. Oj, automobil 10.000 evra. I ti mi pričaš o Passatu, Škodi, Toyoti, ne znam čemu. Da, zato što, znaš, ovaj 3.000 kubika, ovaj manje troši, vidi, ja trošim. Bukvalno, na šta se život svodi? Makar ga vozio godinu dana, isplati se. Evo,
ja sad tražim auto, kao što tražim, ali para nemam jer studio, iskren da ti budem, uzeo bi ovaj auto bar na godinu dana da isfleksujem i da kažem ne svima onima koji su htjeli da zajme pare od mene. A šalim se, čekaj, šalim se, stvarno. Vozio bi ga bar godinu dana, a možda i duže, jer kad sedneš u ovu limuzinu, zaista, zaista osjećaš se kao pravi... Bilo koji ozbiljniji akter iz Guy Ritchievih filmova. Da li je rock'n'rolla, da li je Snatch, da li je Lock, Stock, Two Smoking Barrels. Nije bitno, ali veliki sam poštovalac Guy Ritchievog rada. I toga što, eto, koliko je apsurdno, u istoj epizodi pominjemo Madonu i Vogue i Guy Ritchie-a. A oni razvedeni. Hvala Bogu. Vidimo se u nekoj sljedećoj recenziji polovnjaku, koji ćemo naravno pričati o nekom automobilu. Nadam se koji je interesantan, nadam se koji je meni zanimljiv, a ne tome što publika želi da ispričam. Hvala vam puno i lupite like, share i subscribe, a mi se vidimo u nekoj sljedećoj recenziji. Ćao!